je bašta sklonište od kraja ili početak novog? U hrišćanskoj ikonografiji bašta predstavlja nevinost. U islamskoj religiji, ako sanjaš baštu, znaj da te očekuje sreća. Kod budista, bašta predstavlja kosmičku harmoniju. 3 prijatelja iz Srbije nalaze se u bašti kako bi razmenili svoja duhovna iskustva. Goran je pravoslavni sveštenik koji je sa svojom verom i znanjem pomagao svim ugroženim što posrnu na putu života. Hamza je sufija koji je pesnički nadaren. Srđan je bivši ateista što se usudio da putuje drevnim stazama ranih hrišćana i sufija. Kroz razgovor o duhovnim izazovima i prisjećanja sa bliskoistočnih putovanja, ova 3 prijatelja pokušavaju da prizovu originalnu ljudsku osobinu tolerancije i poverenja. Bašta je za njih početak. Bašta je za njih nova nada. Sećaš se one antičke kletve kad kažu da Bog da bio na 40 svadbi od jedan put. A vidiš, ja se ovde kod tebe osjećam kao da sam na jednoj jedinoj i pravoj svadbi. Jer ova harmonija tvoje bašte, tvojeg gostoprimstva mi stvarno puno znači. Bašta, vrt, kip, kako gde, kako ko kaže. Moja molba Bogu i molitva da živim u prirodi i simbolika svega toga zajedno je prebogat. Raj, odnosno Firdevs, odnosno Paradisus ili, što bi rekli Grci, Paradisos, Paradise, je sve jedno te isto. Govor o drugoj strani ove realnosti. Govor o onome što je nama fizičkim očima, telesnim očima sakriveno, što se ne vidi, a postoji. Para znači sa one strane, a deša, daeza, zid, ograda, plot, nešto. E sad, ono što je s one strane. A s one strane je Atar, pisac knjige Govor ptica, govorio o pticama koje međusobno razgovaraju. Svaka sa svojim osobinama, ptice kao simboli ljudskih duša, raznih karaktera. Bašta jeste to, dakle, mir, sreća, okruženost, nesputanost, već okruženost, dakle, jedna baza u kojoj si sam svoj, jel? Tvoj centar. Ko je imao onako želju da istražuje, jel, minijature, klasične islamske minijature, sreo se sa jednom scenom koja se često može naći, a to je da to je scena, jel, koja je opisana i u Kuranu i u Bibliji kada su Ibrahim a.s. ili Abrahama biblijski, kada ga je Nimrud bacio u vatru. Veliki oganj je zapalio i htio je baciti Ibrahima u nju zbog toga što je on polomio kipove svog naroda. Dakle, i onda dok se to sve dešavalo, Bog je tu vatru učinio spasonosnom. U kuranskom tekstu se kaže samo učinio spasonosnom po Ibrahima. A u drugim predajama koje govore o tome, dakle, koje su također veoma bitne i zanimljive za duhovni život, jeste to da je ta vatra pretvorena u baštu. I da je on, kada je sletio, jer on je bačen u vatru iz daljine, tolika je bila vatra da se nisu mogli približiti od toplote da ga bace iz blizine, pa su ga bacili putem katapulta u vatru. I kada je pao unutra, pao u baštu. Iako je svud okolo bio, jel, ovi su s polja vidjeli ogromnu vatru i tako dalje. I taj događaj u stvari simbolički govori o svijetu. Dakle, svijetu ovom, ili kako bi sufije rekli, dunjaluk, koji predstavlja jedan oganj koji te može spržiti, ako nisi pažljiv, jel?
I ako unutar tog svijeta, naravno Božjom milošću i Božjom voljom sebi, ne napraviš jednu baštu koja će te štititi od sve te toplote. Naravno, to je simbol, ta bašta je simbol za duhovno osvešćenje, za duhovno probuđenje, za duhovno društvo na kraju, za jednu, da kažem tako, ograđenost od svijeta, ludila, brzine, dostignuća i tako dalje. Za jedan svoj svijet. Na mojim putovanjima posetio sam mnoge bašte. Urezalo mi se naravno nekoliko od njih u svest. Jedna od najlepših je bila Nišat u Kašmiru, u Šrinagaru, koji je u tako nekoliko svodova napravljena i nju je izgradio, naredio da se izgradi poznati mugalski imperator ili šah Jahangir. Kažu da je bio jako surov prema svojim baštovanima jer je od njih očekivao da krešu te ruže na najfiniji mogući način. I svaki put kad bi oni nešto pogrešili, on ih je kažnjavao surovo. Tako da u jednom momentu vrhunska lepota, ako mogu da je nazovem, i surovo su se spojili. Mi smo sada u jednoj predivnoj bašni kod našeg druga Gorana u ulici Svetog Simeona, a tu je blizu i crkva Svetog Simeona. Tako da u ovom momentu se osjećam kao da su te seni koje mi starčić o kojoj je govorio da ću ih videti ako prenoćim u tom manastiru u Siriji, kao da su one u stvari sad tu. Taj osjećaj je jednostavno predivan. Već je 5. godina kako ovde živim, mirno i tiho, u prirodi, a iza mene je šuma i dobar komšiluk, naravno. Naime, kad sam bio dete, u našu kuću su dolazili razni ljudi iz raznih vera i nacija, iz raznih krajeva, a ja sam imao drugare i Albance i Rome. Pa osim što smo se družili, ja sam od njih i učio jezike njihove, kao što sam i učio da sviram udaraljke. I govor, i muzika, i vera, to je nekako najviše me formiralo, da tako kažem. I dalje me štimuje. Nikad nisam mogao bez molitve. To je nekako čudno, ali meni je značajno bilo. Čak i u trenucima kad sam se nalazio u, reklo bi se, grešnim atmosferama, tipa kafana, alkohol, mnogo dima. I tad mi je dolazilo da se molim u sebi, naravno. U jednom trenutku mi je postalo sve besmisleno. I društvo, i zaljubljivanje, i karate, i muzika, i mnogo toga. Jer sam shvatio da postoji bolest i postoji smrt. I onda ako je smrt tačka, onda šta mi ovo radimo? Obmanjujemo i sebe i druge. I tad sam imao nešto 15-16 godina. I to me mnogo mučilo. Dotle da sam imao recimo i glavobolje i odražavalo se na razne psihosomatske načine. I desilo se da sam molio Boga, Bože, ako te ima, učini nešto da znam da te ima. I čuo sam za oca Tadeja. On je čovjek živao u jednom manastirčiću daleko od civilizacije. Nikakvu vlast nije imao. Nije on sebe reklamirao negde.
dođi kod mene, ja sam duhovnik. Ne, naprotiv. Njegovo prisustvo je meni bilo celebno. Mlad, lud, nervozan, brz, puna mi glava misli. Nemaš pojma zašto živiš. Imaš milion pitanja. I dođeš kod njega, znači Vranje, Vitovnica nije šala, to je mnogo daleko. Naputuješ se, a i nahodaš se posle do njega. I on te primi u svoju atmosferu, u svoj mir i tebi je sve jasno, nemaš više nikakvih pitanja. Tad dok si tu. To je neverovatno bilo. Mjesto u kojem sam rođen jeste veoma inspirativno po mene. Radi se o jednom selu koje je po modernim standardima dosta nepristupačno. Ali tu sam po prvi put u ranom detinjstvu došao u neposredan dodir sa prirodom na jedan blizak i neokaljan način, što mi je, mislim, zacrtalo jednu rutu, jedan put u životu. Jer priroda sama po sebi jeste nešto što ima i svoju imanentnu, ali također i svoju transcendentnu dimenziju. U prirodi si ono što jesi. I taj duh koji se osjeti tamo jeste veoma neobičan i poseban. I to je nešto što ti daje snage da istraješ, jel? U smislu toga da dođeš u neposredan dodir sa nečim što ima posebnu važnost, što ima posebno značenje za tebe i što jeste u suštini jedno duhovno iskustvo, iako ti tada toga nisi svjestan. Tada sam imao možda 15 ili 16 godina. Kada sam prvi put pročitao te reči, ostavili su neverovatan trag na meni. Iako bukvalno nisam znao šta čitam. Nisam znao terminologiju, nisam znao šta je naistano, dakle to sve potiče, jel? To je bila jedna knjiga, sećam se ko sad, Zbirka savjeta i uputa se zvala. Autor Ahmed Zarif i Baba, neko je to preveo u Bosni, veoma arhaičan prevod, grup sa dosta turcizama, osmanizama i tako, jako slabo čitak. Ali pokraj toga ostavio je jako jak utisak na mene. Poezija sama po sebi obuhvata neposredan izraz. Neposredan izraz, rekao bih, metafizičke zbilje. I ona je nešto što nije svaka poezija takva, ali poezija kojom se ja bavim jeste. Ona je nešto što je zaista oplemenjujuće, što vodi ka dubinama ljudske duše, ka dubinama također otkrivanja svijeta. Zbog toga, kažem, jeste i veoma filozofska po svojoj prirodi. Govoreći o toj poeziji, mogao bih reći da, kao što je rekao veliki iranski pesnik Firdusi, proza je narod, poezija je kralj. Kralj u jednini, zato što sva vrhunska poezija na neki način nalikuje jedna na drugu i nosi slične poruke i sličan doživljaj. Kad kažem doživljaj, tu je upravo nešto što razlikuje prozu od poezije. Dakle, poezija je nešto što se doživljava, što je neposredno. Poput muzike, na primjer. Moji roditelji su u stvari bili komunisti i ja sam odrastao u jednoj vrsti uranilovke komunističke, u jednoj vrsti blagostanja 60. i 70. godina prošlog veka, gde smo bukvalno imali sve ono što nam je bilo potrebno i nismo tražili više toga. Deda je bio vernik i on je insistirao na praznicima, na slavi i na svemu ostalo, ali ja sam zazirao od crkve.
Ja sam otišao u Ameriku, tamo gde u stvari to je na neki način bilo predisponirano sa mojim obrazovanjem da ja odem u Ameriku i da tražim, znači, taj krajnji materializam, želja za uspehom, za akumuliranjem novca i svega ostalog. A moja karijera se razvijala, znači, fokus, akumuliranje novca, karijera, iz ženidba, iz jednog apartmana u Bolji i tako dalje, dok u jednom momentu se nešto dogodilo. Šta se dogodilo? Ja sam otišao da gledam iranski film Abasa Kiarostamija, Ukus trešanja. I gledao sam taj film i na neki način sve ono što mi je deda govorio kao detetu, kao da se vratilo. Ja ne mogu da kažem da sam otkrio Boga u bioskopskoj sali, ali to je bilo iskustvo koje me približilo jednoj vrsti transcendentalnog iskustva. Naime, u tom filmu glavni glumac traži partnera u činu njegovog, traži nekog ko će u stvari da ga ubije. Ona želi da izvrši samoubistvo, ali nema hrabrosti i snage za to, pa onda traži razne partnere i nudi novac za to. Na kraju mi ne znamo da li on počinio, da li ga je neko ubio ili on počinio samoubistvo, mi samo vidimo drvo trešnje koje raste i sa zrelim trešnjama. I u jednom momentu jedan od potencijalnih partnera mu je rekao: čovječe, zašto ne probaš ponovo zrele trešnje? رفته بودم آقا خودکشی بکنم، یه توت من اینقدر عوض کرد، یه توت که شما حساب نمیکنی. آقا دنیا جوری دیگریه، دنیا وقت دیگریه. Od tog momenta ja počinjem da putujem po istoku u želji da shvatim šta se to dogodilo u meni. I onda redom sam krenuo od Turske preko Sirije, Irana, Indije i dobacio sam i do Kine. Kažu, ako želiš da što više saznaš, možeš da odeš do Kine. Moje putovanja su bila od one vrste gde sam ja morao da okačim jednu torbu ispred sebe i drugu torbu iza sebe. U prvu torbu sam stavljao stvari koje razumem, a u ovu drugu torbu stvari koje ne razumem. I koje su mi bile tajnovite. I vrlo često, suočavajući se sa ovakvim fascinacijama, sam ja morao da vadim po nešto iz prve torbe da stavljam u ovu i iz ove u prvu. Nikad se nije desilo da je jedna prazna. I dalje na mojim putovanjima ja to radim. Fascinantno je bilo na tim putovanjima koliko malih ljudi sam ja sreo koji su mogli, mali, koji su nepoznati, ne kao otac Pavle ili Simeon, ili koji Isus Hrist ili Mohamed, nego mali ljudi koji su zračili duhovnosti i mogli su nešto da mi kažu od čega sam ja mogao da razvijam svoju duhovnost i svoje znanje. سلام علیکم و علیکم السلام ای بلبل خوش کلام خوش اومدی که مرا خوش آمد ز آمدنت هزار هزار جان گرامی فدای هر قدمت. Duša jeste nešto što ima negativan kontekst u sufijskom učenju. Nefs, kad se kaže samo po sebi, ima negativan kontekst. Zbog čega? Zbog toga što je nefs ono što te izdvaja, što te odvaja, dakle, moglo bi se prevesti kao ego, jel? U zapadnoj terminologiji, ili jastvo. To je nešto što te čini onim što ti jesi, a samim tim te odvaja od svega drugog. A upravo cilj duhovnog puta je da se spojiš sa svim, a ne da budeš odvojen od svega. I nefs je nešto što ima jako negativnu konotaciju. Međutim, nefs ima svoje nivoe
koji se razlikuju. Dakle, od toga koliko je čovjek zaista svestan, koliko je duhovno osvješćen. Dakle, prvi nivo nefsa jeste nefsi emare bisuj na arapskom jeziku, znači duša koja je sklona zlu. I to je da kažem, početni nivo duše kod svih ljudi. Da jednostavno budeš samodopadljiv, samodovoljan, samo svoj, sve to potpada pod nefsi emare bisuj. Drugi nivo jeste nefsi levama, a to je duša koja samu sebe kori. Dakle, duša koja je postala svjesna dualizma u kom se nalazi. Postala je svjesna svijeta, postala je svjesna negativnosti u kojoj živi i želi da nađe put iz toga, ali je nije dovoljno jaka, niti je dovoljno osvješćena da može uspjeti u tome. I posljednji nivo jeste duša koja je smirena ili nefsul mutmeine. I to je duša, dakle, ljudi koji su ostvarili cilj duhovnog putovanja, koji su potpuno mirni. Tantra u Indiji, u lepom smislu reči tantra, jasno je na šta mislim, znači, dakle, upoznati to što ti je Bog dao, blagoslov života, razumeti, uključujući i naš ego, i da onda sa tih donjih nivoa gole seksualnosti, bludnog tog odnosa, vlastoljublja, srebroljublja, da mi komandujemo drugim ljudima, da mi u stvari zauzmemo mesto Boga, u suštini na kraju krajeva, svojim egom odvratnim. Da to podvignemo na viši nivo. Etimološki rečnik ruskog jezika tako tumači reč podvig. A dvig znači kretanje, dvižim se, moja majka je koristila tu reč, stara je to reč. Šta radiš? Evo, dvižim se, krećem se. Ili što bi rekli u Makedoniji, se dvižam. Dvigati se, dvižati se, znači kretati se. Podvig je kretanje. Da budeš tečan kao reka. Da se krećeš kroz život i da te ego ne obmanjuje, da voliš ljude kakvi oni jesu, da ih prihvataš kakvi oni jesu, tako da je reč tolerancija užasno odvratna reč. Tolerišem te, imam moć, imam vlast, mogu da te zgromim, ali te tolerišem. To godim omegu. Tolerancija to znači. Ali prihvatam te. Ne želim da te menjam. Takav si kakav si. To je onda druga stvar. To je otrov za naš ego. I hvala Bogu da ima raznih lekova za naš ego. Dok sam bio mlad, nisam ni shvatao da je moj ego moj najveći neprijatelj. Činilo mi se, naročito kad sam otišao u New York, da podspešivanje mog ega, ono što zovu nefs, u stvari mi pomaže da imam više novca. Dok u jednom momentu sve to nije kreširalo. Dok ja nisam shvatio da ego, kada izlazi iz svojih proporcija, on postaje tvoj ogorčeni neprijatelj. Postoji priča o lovcu koji je u okolini Bagdada našao uspavanog zmaja, odvukao ga, zaleđenog zmaja, odvukao ga dole do Bagdada i hvalio se kako je ubio najvećeg zmaja, svi su mu se divili. Dok bagdadsko sunce nije otopilo zmaja, on je se razbudio i sve ih je pojeo. I to je to. Ego mora da bude zaleđen. Ego ne može da nas napusti, on nas napušta samo kroz smrt. Smrt je ta koja odstranjuje ego od nas. On može samo, ako ga prepoznamo i obuzdamo, mora da bude zaleđen, baš kao taj zmaj koga je lovac odvukao.
tako ti Bog neki put da određene ljude da upoznaš ili da mesta vidiš ili da neki začin ili miris ili muziku čuješ ili lepu sliku, ikonu, nebitno da vidiš. Jednoga dana moj dragi prijatelj Aleksandar Dragović, koji je prevodilac za persijski jezik u Iranskom kulturnom centru u Beogradu, me zove i kaže: brate, hoćeš da idem u Irak? Ja mu kažem da si mi rekao da idem u Veneciju, rekao bi ne, hvala, bio sam jedan put i ne želim više tamo da idem. Iz mnogo razloga. U Irak da. A pazi, ja sam znao da je opasno vrlo. U Nedžefu i u Kerbeli, to su sveta mesta u šiizmu, o kome sam ja znao vrlo malo. Jer ti u stvari nemaš gde da saznaš kod nas. I onda se desi da upravo ti ljudi tamo zovu sa Balkana i ne samo sa Balkana, oni su znali da sam ja pravoslavni sveštenik. To je, oni su sve to znali. Pa su zvali i rimokatoličkog sveštenika iz Krakova i još nekoliko ljudi iz Bosne, iz Bugarske, Rumunije i Srbije. Rizično. Na svakih 50 i 100 metara vojska, policija i ogroman broj ljudi koji negde ide. I ti gledaš kako oni hodaju, skromni svi, i mlado, i staro, i muško, i žensko, i dečica, i starci. Ti vidiš da su oni sabrani, smireni, pounutarnjeni, vrlo, za razliku od nas koji non stop, ko majmun sa grane na granu, naš neprestano skače. Svi usredsređeni na jedan cilj, svi pokretani jednom ljubavlju. Ko je to pokrenuo? Ko je to izdao naredbu? Koja je to država tako ustrojila da milioni ljudi u miru, bez ikakvog problema, idu ka jednom cilju, a da ih ovi koji su odatle rodom goste? Nikakva ni država, ni institucija, ni organizacija. Nego koji šta? Njihovo srce prepuno ljubavi i njihova svest o tome šta znači pogibija pravednog čoveka. Onaj koga svi oni mnogo vole i zbog koga sve to rade i pate i stradaju je Imam Husein. U Kerbeli, gde je i poginuo, ljudima muslimanima je bolno da se priča o unutar muslimanskim sukobima. I bolno im, ja njih razumem. Oni su svi znali ko smo mi, bili su divni prema nama. Međutim, jedan mi je posebno privukao pažnju. Bili smo kod njega u kući, soba velika, nema ništa nigde, kakvi nameštaj, kakvi luksuzi, ništa. Nego neki sunđeri prekriveni nečim i dole sediš na stolnici na zidi, to je. Oniži čovek, u godinama već, ali bistrog uma, prodornih očiju. On tu živi. I on je izgovorio dobrodošlicu i odmah je počeo da priča o znanju, molitvi, o znanju, o molitvi. I dok su to ljudi sa arapskog prevodili na srpski, pa na engleski, da bi čovek iz Poljske razumeo, on je imao jednu brojaničicu u ruci i onda je pomerao je usne i dole prstima se molio. Ja se oduševio. I kad smo polazili, ja mu poljubim ruku. On je bio šokiran i kaže: pa zar nije on hrišćanin, kako mi ljubi ruku? Ja kažem: tvoja molitva i tvoje znanje, to je to što me oduševilo. Na putu za Damask događale su se neka iskustva koja ja ranije nisam imao u životu. Posetio sam mesto gde je nekad Simeon Stopnik stajao i bilo mi je fascinantno. Čuvar tog hrama mi je rekao: da li želiš ovde da prenoćiš? Ja kao: zašto? Gde bi da prenoćiš? Pa kao: možeš da spavaš tu negde i kao ako tu prenoćiš, seni Simeona će ti se ukazati.
I rekao mi je kao, ako si čuo za Gertrudu Stein i svi ti veliki pisci koji su početkom 20. veka prolazili kroz Siriju, svi su to radili i on nije znao da li su im se sceni ukazale, ali je meni preporučio. Ja sam se uplašio. Rekao sam, vratit ću se sigurno jednom, međutim rat me naravno sprečio. Nekoliko dana posle toga ja odlazim u sledeći veliki ranohrišćanski manastir Darmar Musa, koji je ka libanskoj granici od Damaska i u stvari srećem jednu fascinantnu figuru oca Paola Diolja, koji je tu došao 80. godina prošlog veka, kažu se $500 u džepu, i zatekao ruine pravoslavnog hrama. I u njega uložio ogromnu energiju. Kad sam ga ja posetio, to je bilo mesto konferencije religioznih, kako da kažem, prvaka, ne samo iz Sirije, nego iz Iraka, Irana, čak i Severne Afrike. Bilo je tu Rusa, Francuza, Nemaca. I što je najvažnije, otac Pavle je napravio u konferens sali, uložili su dosta novaca da smo mi mogli to da slušamo preko slušalica na raznim jezicima, na engleskom, francuskom, ruskom i arapskom. I onda su se u toku 3 dana ljudi su razmenjivali, ti religiozni prvaci su razmenjivali svoje mišljenja, a otac Pavle je presedavao. Ja sam bio duboko fasciniran da takvo mesto postoji na planeti, gde u stvari ljudi mogu da razgovaraju otvoreno o svim aspektima religioznog i duhovnog života. Svako je tamo bio dobrodošao. Neko koga to ne zanima, vrlo brzo bi shvatio da mu je vreme isteklo i regularni turisti bi otišli, ali svako ko je bio zainteresovan za bilo kakav dublji aspekt religioznog i duhovnog života bi tamo ostao. Otac Pavle čak nekim ljudima nudio da ostanu ceo život. Fantastično jedno mesto. Zadnji put sam tamo bio 2010. i onda je izbio rat. Da bi 2015. Vest došla da je otac Paolo zarobljen od ISIS-a. Oca Paola niko nije ni našao, niti iko zna šta se s njime dogodilo. On je jednostavno iščezao. Iščezao je i njega više nema. Da li se on žrtvovao, ja sam u jednom momentu razvio teoriju da je otac Paolo otišao sa sufijima u pustinju gde zajedno praktikuju zikr i da je on više ne mari o materijalnom svetu. Jednostavno mi objašnjenja više nemamo. Ja oca Paola sam, čini mi se, dobro upoznao. On me učio da letim. Rekao mi je, ne moraš da ideš na službu večeras, ne moraš, vidim da čitaš po ceo dan tamo neke knjige, bolje ti je, idi nađi neki kamen u pustinji, sedi na njega i on će da progovori. I on je rekao da i kamen može da progovori. A onda je počeo da me uči kako da letim. Tako da i Simeon i Paolo su neka vrsta ljudi koji su prišli najvišoj milosti najdalje što sam ja spoznao u svom životu.
naj šta priča, kazuje na rastanke, on se žali tuguje. Iz neistana otkad me ustrgoše, zbog mog plača muško žensko uzdiše. Traži im srce rastancima ranjeno, svoju čežnju da mu kažem opširno. Od svog korena daleko ko padne, traži časak da se vrati i sastane. Naj predstavlja istinski duhovno probuđenog čovjeka. On je instrument koji je, dakle, pravi se tako što se isprazni trska. Dakle, čovjek koji je prazan od egoizma, koji je prazan od svih niskih želja i pohota i požuda, on na neki način postaje sam prenositelj Božje inspiracije. Međutim, iako je to što jeste, iako je osvešćen, iako je sve, on traži časak da se vrati u svoje izvorno boravište. A to izvorno boravište jeste sam Bog ili Božja blizina. Postoji stara izreka koju žitelji Bagdada i Damaska sa zadovoljstvom izgovaraju. Ako želiš da saznaš istinu, pitaj dete ili budalo. Postoji u Siriji verovanje da je to mesto, Sirija, Irak, je mesto gde se skupljaju holy fools, svete budale. Ja dugo vremena nisam mogao da zamislim šta to znači sveta budala, dok nisam upoznao oca Paola i shvatio da oni nazivaju svetim budalama ljudi koji se žrtvuju za nas. Da, neophodno je za duhovni put bilo koji, bilo gde, da čovjek bude posvećeniji ljudima nego li svojim potrebama. Dakle, to još potiče od samog početka religije, da ne pominjemo ono Isusovu evanđelju, ljubi svoga bližnja kao što ljubiš samoga sebe i tako dalje. Ali u sufizmu postoji jedan termin koji je veoma zanimljiv, glasi hizmet, što znači služenje. Dakle, služenje ljudima, služenje ljudima oko sebe. I to je u islamu, ne samo u sufizmu kao duhovnom putu, već u islamu generalno veoma naglašeno. Kako trebaš biti blizak sa svojim komšijama, sa svojom rodbinom, sa svojim najbližim, sa ljudima generalno, koliko trebaš pomagati i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da je tu univerzalno učenje svih religija manje više na tom nivou slično. Međutim, posebno za duhovni put gde se samo žrtva naglašava kao jedan od najbržih načina stizanja do Boga, gde sam izraz sacrifice na engleskom potiče od latinskog sacer facere, što znači učiniti svetim, posvetiti. I sama žrtva te vodi do svetosti. Dakle, to je duhovni put koji važi za sve religijske tradicije. To je nešto što je univerzalno. Pravoslavni, predlažem vam da učite Hristov govor aramejski, da vidite autentična značenja. To je lepota. Da vidite šta znače te rečenice Hristove, poznaćete istinu, ona će vas osloboditi i ovo malo pre. A muslimanima predlog. Proučavajte porodicu poslanika koga volite i koga svaki dan pominjete. Ta znanja koja iza svega toga postoje. Hristova lepota i lepota Ehli Bejta, to su okeani lepote. To nije tek tako estetika obična. Ne. Mnogo dublje. Nešto što te podsjeća. Ono što je iskonski Božji blagoslov.
ili što bi se reklo na arapskom fitra. Ono vapi da se rascveta, da počne da miriše, da se razgrana, i samim tim da ti se razvije, kad kaže Hristos, taj biser na dnu ispod svih tih prljavština, taj biser o kome govori Hristos, da zasija punim sjajem. A taj sjaj je lekovit. Sećam se posljednjih reči oca Paola, zadnji put kad smo sedeli u Darmar Musi, rekao mi je sledeće: ono ime što ga dobijamo dokle smo još nemi, zajedno s vodom kojom nas krste, ime pod kojim nas zavode u registar mesnog stanovništva, koji upisuju u knjigu rođenih i u knjigu umrlih, ime što ga mati tako slatko izgovara svako jutro, a ljubavnica čežljivo šapuće u noći, ime koje na posledku bude urezano u kamen na našem grobu, nije naše pravo ime. Svaki od nas ima po jedno tajno ime, ime koje izražava naše nevidljivo, istinsko biće, i to ime ostaje nama nepoznato sve dokle se po drugi put ne rodimo, sve dok ne osvane dan našeg vaskrsenja.